Iako pripadamo potpuno različitim vrstama, mi ljudi i psi, zbog nekih sličnosti u anatomskoj građi i fiziološkim funkcijama, i oboljevamo od istih bolesti. Jedna od najčešćih bolesti koje pogađaju savremenog čoveka jeste dijabetes ili šećerna bolest. Da je vrlo slična situacija i sa našim četvoronožnim prijateljima, govori i slučaj devetogodišnje kokerke Besi, koja je u ambulantu dovedena sa specifičnim simptomima. Vlasnica inače bila vrlo uznemirena objašnjavajući nam simptome koji su nama u startu govorili mnogo toga. Naravno, trebalo je odraditi neke dodatne testove da bi potvrdili naše razmišljenja. Naime, radilo se o tome da pas intenzivno pije vodu već nedeljama, da ima jako dobar apetit, izrazito dobar apetit čak, međutim da rapidno gubi na težini. Po samim simptomima nama je sve govorilo da se radi o dijabetesu, znači o takozvanoj šećernoj bolesti. Prvi rezultati koje smo odradili, znači konkretno rezultati analize krvi na šećer, znači radili smo analizu glikemije, su bili izrazito loši. Nivo glukoze koji se kod zdravih životinja kreće od 3,3 pa do 6,6 milimola po litru, kod besi je konkretno u prvom merenju bio preko 30 milimola po litru. Srećom pa su psi, tako da kažem, otporniji na hiperglikemične kome nego ljudi, ali kažem generalno pas je u tom momentu bio u izrazito lošem stanju. Problem sa dijabetesom se u slučaju pasa povećava činjenicom da ova bolest ne izaziva bolove, da se simptomi postepeno javljaju, a da s obzirom na nemogućnost da nam se prijatelj požali na probleme koje osjeća, uglavnom kasno reagujemo. Tako visok nivo šećera u krvi isključuje peroralnu terapiju, naravno da se odmah moralo preći na terapiju insulina. Inače, sam dijabetes podrazumeva znači, insuficijenciju takozvanog endokrinog dela pankreasa, znači koji luči hormone, u konkretnom slučaju govorimo o insulinu koji je direktno odgovoran za nivo glukoze u krvi. Radi se o takvom oboljenju gde jednostavno, tako da kažemo, krv je prepuna šećera, u ovom slučaju glukoze, o tome govorimo, ali nema dovoljno hormona koji bi taj šećer jednostavno pod znacima navoda, kolokvijalno rečeno, utera u ćelije. Tako da je jednostavno sam krvotok prepun glukoze, a ćelije su gladne. Za rešenje ovog problema neophodna je dobra saradnja vlasnika i veterinara. Ovo naglašavamo jer je dosta teško utvrditi pravu dozu insulina koju treba davati ljubimcu. Ponekad prođe i više nedelja dok se ne pronađe adekvatna doza, ali to nije sve. Naša dužnost da vlasnika obučimo u nekim situacijama, kada nije u situaciji naravno da dovodi životinju stalno kod veterinara i da sam aplikuje insulin i da prepozna jednu od vrlo bitnih komplikacija kada je u pitanju dijabetes mellitus tipa 1, a to je hipoglikemija, znači pad šećera u krvi, tako da mi vlasnicima u takvoj situaciji uvek im predočimo simptome koji se manifestuju iznenadnim drhtanjem, dezorientacijom životinje, padanjem jednostavno po ulici ili u stanu, svejedno gde se nalaze u tom momentu. Tako da im savjetujemo u takvoj situaciji da uvek uz sebe imaju neki slatki keks ili tako nešto, koji bi bukvalno životinji silom stavili u usta da bi koliko toliko podigla nivo šećera u krvi i čim se stanje stabilizuje, a stabilizuje se u principu relativno brzo, onda naravno ponuditi redovan, izbalansiran obrok kakav smo već preporučili. Zahvaljujući dobroj saradnji vlasnika i veterinara, Besi se sada vrlo dobro osjeća. Dobija redovno insulin i redovne periodične kontrole pokazuju da je nivo šećera u krvi sasvim dobar. Sa dijabetesom se može živeti. Potrebno ga je na vreme otkriti i redovno terapirati po savetu veterinara i tako ćete sasvim lepo i dugo živeti u društvu svog najboljeg prijatelja.